A proteklog vikenda na Beogradskom sajmu bila je međunarodna izložba pasa. Za titulu najlepšeg psa izložbe konkurisalo je više od 1000 pasa svih rasa iz celog sveta. Mali, veliki, čupavi, kratkodlaki, beli, crni, šareni. Bebe, odrasli, pitomi i oni kojih se zbog karakteristika pomalo plašimo. Od Maltezera, Mopsova, Bulterijera, Akite, Dobermana do Napuljskog i Engleskog Mastifa. I dok su jedni dremali, drugi su u ringu pokazivali ono najbolje što su naučili. Mastif Apis, Cane Corso Sforza Moli i Doga Argentino Brut bili su najbolji. Ja sam promenila dosta pasa, dosta rasa, vidjela sam kakvi su psi i Cane Corso po svom temperamentu meni najviše odgovara. Generalno veliki psi su mice, ali napoljski mastif je, mora malo da se pročita o njemu. Inače su karakterno su jako oprezni, štite pre svega gazdu i to im je urođeno, ne mora mnogo ni da se trenira. Štite neprikosnoveno im je stan, automobil, znači tu već niko ne može da uđe. A mi se trudimo da naši psi, pošto naravno završavaju u urbanim uslovima i žive među ljudima i drugim životinjama, da budu stabilnog, dobrog karaktera i to nam je cilj već 15 godina u odgoju. Svoje mesto na jubilarnom 60. cacibu našli su i psi mešanci. Za njih su i kategorije bile posebne. Najnemirniji, najčupaviji, sa najplemenitijim pogledom, najpasi dete, najkicoš. Za razliku od mnogih pasa koji su i dalje na ulici, ovi čupavci imaju posebnu priču. Pas se zove Tobi, a dobio je nagradu, to je prvu nagradu za najneposlušnijeg psa, s obzirom da kod kuće i napolju imamo mali problem u pozitivnom smislu sa njim, da ga sve zanima, da voli da trči i da se druži sa ostalim psima. Čud mu je, voli da jede, da spava i ima mi osmeh svima, zato je najverovatnije dobio ovu titulu najkicuše. Jako dobar pas. Imali dilemu, rasan pas ili mešanac? Više volim mešance. Nekako su mi umiljati i nezaštićeni. Zove se Đura. Aha, a dobio je nagradu zašto? Zato što sam bila najbolji dete i ljubimac. Najsličniji vlasnik i pas. Stvarno, pa je ličite? Zaista, i po karakteru, i po osobinama, po odlučnosti, brzini, sposobnosti. Obe se bavimo sportom, tako da mislim da je nagrada zaista otišla u prave ruke. On je u azilu. Došao je preko hitne pomoći, bio je jako bolestan, danas je izlečen i samo čeka na udomljenje. 60. međunarodna izložba pasa svih rasa je završena i mnogi su kući poneli trofeje. Oni koji nisu, ipak nisu otišli tužni. Ljubav i radost koju vlasnici dobijaju od svojih najvernijih prijatelja važnija je od svake nagrade. A još važnije od toga je da se sve češće umjesto da kupuju, ljudi odlučuju na udomljavanje napuštenih pasa. Nadamo se da će Miki iz azila u Rakovici posle ove izložbe uspeti da nađe svoju porodicu koja će mu pružiti ono što mu je najpotrebnije – ljubav.